Nalazite u emisiji Lufting. Zdravo svima, vi gledate emisiju Lufting. U ovoj epizodi vodimo vas pravo u Kragujevac, na festival fotografije Fotorama. Vi se nalazite u emisiji Lufting. Ja sam Marko Stovatović, kragujevački fotograf i predsednik fotokluba Polo i vi gledate Lufting. U ovom fotoramu videli smo tri trenutno najjača ženska stručnjaka u oblasti fotografije. Prva je bila naravno Erika Larsen, jedan od vodećih dokumentarista nacionalne geografije, sa kojom smo imali jednu fantastičnu radionicu, fantastičnu izložbu. Najveći utisak što se tiče nje je da je u stvari jedna jako otvorena osoba, spremna da pomogne, spremna da radi, potpuno neopterećena, ali kažemo, svojom slavom. Jednostavno ponaša se kao bilo ko drugi i apsolutno prilazi iskreno sa svakim fotografom, priča kako treba, objašnjava. Tako da mi smo jako zadovoljni uopšte kompletom gosti koji su nam stigli ove godine. Prvo su sve perfektni ljudi, veliki stručnjaci, tako da mi je to onako poprilično onako najjači utisak. Lucija Đekani, takođe fantastična žena, fenomenalan fotograf, vodeći fotograf italijanskog Voga, došla sa svojim mužem, Maksom. Maks je inače art direktor jednog od vodećih časopisa u Milanu što se tiče mode, tako da su naši posetioci imali šansu da čuju i vide kompletan način rada u jednoj modnoj industriji, i to na najvišem nivou, od početka razmišljanja o jednom snimanju do završetki, do editovanja i objavljivanja. Treća, naša stara poznanica, gošća Natalija Tafarel, održala je još jednu jako dobru radionicu, punu, znači bilo je prepuno ljudi, svi su osjećali jako zadovoljni, tako da verujem da smo ove godine uspeli, pored svih nedaće koje su nas snašle, da odradimo ponovo jedan festival koji je bio na nivou svih svjetskih. Planovi su kao i obično, odmorimo se 5 dana i krećemo u organizovanje novog. Već imamo neke kontakte za sledeću godinu. Kao i obično, neću otkrivati šta i kako, dok ne budemo imali potpunu sliku šta se dešava. Pokušat ćemo da poradimo dosta više na PR-ingu, na obaveštavanju. To nam je, mislim, jedna od slabih strana, ali opet to je sve vezano, znati sami, za financije, za uslove, ali mislim da bi sad trebali da poradimo na tome, jer već se dosta čulo za nas. Eto, imali smo jednu priliku, pa isto jako dobra stvar, da smo imali čovjeka koji je došao iz Belgije, direktno, i to pešaka, da bude na fotoramu, što je po meni onako, wow, super. Tako da kažem, trebamo da poradimo na tome i na tome ćemo se onako baš usredsrediti. I naravno, kao što je bilo svih ovih godina, nama je najbitniji dobar program. Znači, dobri ljudi koji će moći da daju našim umetnicima ono što do sada nisu mogli da imaju. Tako da, nadam se da ćemo sledeće godine dopravdamo sve ovo što smo radili sad. Mi smo prošle godine počeli da radimo tu međunarodnu, ajde da kažem, međunarodnu vrstu tih konkursa. Prošle godine je bila, znači, ta regionalna varijanta, gde su bile sve bivše republike.
a smo ove godine, misleći da smo sazreli za tako nešto, uradili smo svetski konkurs i na našu, onako na naše lepo iznenađenje, imali smo preko 3000 fotografija, preko 450 autora za prvi put, to je ja mislim, jako, jako veliki uspeh. Fotografije koje su stigle su iz preko 30 zemalja, Italija, Nemačka, Francuska, Britanija, Wales, Škotska, Indija, Vijetnam, Kongo, Južna Afrika, Amerika, Minneapolis, Chicago, znači da ne nabrijam, mislim, stvarno dosta zemalja, veliki broj, kažem, kao i na svakom konkursu ne stigne kompletan set kvalitetnih fotografija, ali smo bili baš jako, jako iznenađeni i jako prijatno što se kaže, obradovani da je stiglo bukvalno 70% vrhunskih fotografija. Pobjedničke fotografije su Aleksandar Stepanenko iz Murmanska, iz Rusije. On je osvojio glavnu nagradu festivala i postao je ovogodišnji laureat Fotorame. Nagrada za eMotion je dobio naš čovjek, to je jednako velika čast za nas i Kragujevčanin, Ivan Spasić. Nagradu za N-Elements, za Natural Elements, je dobila Rumunka Felicia. Sve tri pobednički su jako kvalitetne i mnogo je dobra stvar što su sve crno-bele. To znači da su, sklopili smo bukvalno četiri člana žirija iz totalno drugačijih sfera. Znači, vrhunsku modnu fotografiju, retuš, znači gde je bukvalno digitalna sve, dokumentarnu i predstavnika najboljih štampača trenutno na svetu što se tiče fotografije i sve su izabrale istu varijantu. Tako da, onako što se kaže, stare vrednosti se vraćaju. Naša klubska izložba je prošla poprilično lepo, doduše nismo imali očekivani broj posetioca, ali mislim da je za to kriva ona mala nepogoda koja nas je zadesila tri dana pre toga. Imali smo, onako se kaže, mini poplavu, ljudi su bili onako totalno skrenuti, pažnja otišla na totalno drugu stranu, ali koliko sam već čuo, poseta je stalna. Znači, stalno ljudi dolazi i gledaju izložbu, tako da verujem da će se prodati sve, a za sada mislim da smo zaradili nekih 600 eura, što je jako dobro. Mislim da ćemo da imamo da pomognemo tim ljudima koliko toliko. Dobar dan iz Maglića, ja sam Drew Giblin, ataše za kulturu iz američke ambasade, vi gledate Lufting. U organizaciji fotografskog festivala Fotorama, koja se dešava u Kragujevcu. Mi se nalazimo na putu od Žiče preko Maglića do Studenice i sa nama je trenutno gospodin Drew Giblin, ataše Američke ambasade za kulturu i pitamo ga o njegovim utiscima o Fotorami, o značaju Fotorame i naravno o saradnji i podršci Američke ambasade i dela za kulturu ovom festivalu. Mi iz ambasade smo ponosni što smo deo ovog programa, ovog festivala opet ova godina. Mislim, treće godine mi smo radili zajedno. Za nas to je odlično da ima vezu sa profesionalcijama ovdje u Srbiji iz polja fotografije. I također moram da kažem zašto mi podržimo ovu grupu, ovaj festival. Što se tiče fotografe ovdje u Srbiji, mislim, neki koncept koji je važan za nas i za vas je preduzetništvo. De, kako da radi, možda bez mnogo novca, ali kada ima san, kada ima rad koji je vaš život. I srećni smo da podržimo i vaš passion, ali također vaš rad. I to je neki način za nas i probamo da podelimo ljude, profesionalce iz Srbije kao Erika Larson koja je ovdje ova godina, koja ima iskustvo i kao umetnik, ali također kao profesionalac na polju.
za nas kao ljubitelje fotografije je značajno da dođu, da dođu ljudi koji su, da kažem, postigli vrh u svetu fotografije i u nacionalnoj geografiji i tako dalje. I zaista to verovatno ne bi moglo da bude lako bez podrške institucija kao što je ambasada i tako dalje. Šta vi mislite konkretno o Fotorami koja već je o treću godinu se dešava? Da, i kako mi smo govorili pre, u stvari, mi verujemo i mislim vi verujete da fotografija je internacionalni pokret. Jasno. I moj posao iz ambasade je da radi na vezama između Srbije i Amerike. To je važno za nas. Ali za vas, mislim da svi mi su deo ovog pokreta umetnosti i fotografije u svetu. Dakle, kada mi podržimo festival, kada mi možemo da podelimo internacionalne zvezde, i kao Erica Larson ili Steve McCurry prošle godine, to je deo kako mi možemo da radimo zajedno i na svetskom nivou. I to je važno za Srbiju i što se tiče budućnosti ove zemlje, i to je važno za veze između naša dva naroda. Druga godina da vi lično sarađujete sa Markom, pretpostavka je da će i sljedeće godine da dođe neko od vrhunskih imena svetske fotografije, verovatno. Da, uvek tražimo za više prilika za nas da radimo zajedno, i u stvari želimo da razvijemo veze sa partnerima kao Marko, kao ovaj festival za budućnost. Dakle, da želimo da vidim šta može biti, i želimo da učimo više od člana vašeg kluba, Srbi, i koji rade svaki dan u Užicu, Čačku, Kragujevcu, Kraljevu. Dakle, za mene to je bilo dobro danas da upoznam sa vašim članovima, i mislim, ja tražim za način da radim sa njima u budućnosti. Koliko vi volite fotografiju lično, koliko je koristite u ličnom životu? E, dobro. U stvari, bio sam slikar u univerzitetu, i to je druga stvar. Ako bio sam na tvrđava danas i probao sam da slikao slike sa Blackberry, imam slike, dakle može biti početak za mene i što se tiče fotografije. Hi, my name is Fritz Hoffman, photographer of National Geographic, and you're watching Lufting. Na exitfest.org i seedancefestival.me. Ja sam Aja iz grupe E-Play, vi gledate Lufting. Gledate. Šta gledamo? Lufting. Lufting. Lufting.